Dale, mierda, paiche. Ne možeš izvati zemlje nikako. Evo. Ja hoću da kad krenemo da. Pa kažem ja hoću da, ja ću ti kad krenem, ja ću te odmah zvati. Ajde. Margaret? Svi znaju njemački srpski kvjetar. Ko se javi? Zbog vode. Zbog vode. Ima vodova što si te gledanje. Jesi sigurno. 100%. Nema Bosna, Ana nam je pobjegla, mora da je neko pokupio. Kako ste, momci? Genijalno. Šta ste se skozali, gdje su što bijele vuki? Doktorske. Gdje si dole? Šta si napravio sa onim u Čazini tamo da? Odnio tu uđe. Došlo mi s tomu maraka kazna za to. Ja bi se zavio. Nakivaj patan! Košta će me 400 maraka to što sam potrebno. 100 maraka kazao. Došlo sam u pravu. A ima i Simo. Imao dezinfekciju, ali ne priznamo dezinfekciju iz Republike Srpske, već moraš imati poseban papir iz federacije, pa ja vem ti više to, šta si? Ajde. Ili su ljudi? Dobro, to nema veze. Nije veze, da? Da, ali slušaj, on je njemu...
nas tako ne vedu, znaš, na... U nas stoji u papiru, piše upisana dezinfekcija, taj i taj, to sredstvo. On kaže, ja to ne priznam, ja hoću posebno papir. Kod nas je posebno, Bog te, evo, više da ispravo. Name jebeš. Ajmo tu. A nije ono prvi put, ono nije tamo. Kandri nađe neko, to iđe. A onaj, ne znam. Ajmo. Piše, fina, u basuš. Sad u nas je upisano, što je uči basuš. Ti znaje veterinar, što je elektronski. Dolazi je ministarstvo. Ne može ga, ne vrga veterinar izdati. Elektronski pošalješ samo ove podatke i on ti izbacio tu. Dakle, to on nije izbacio pasuš, nema ga dobiti. On kaže meni, moraš imati posebnu dezinfekciju. Pa kako si imati posebnu dezinfekciju? Kad piše tu da ulađe dezinfekciju, s tim sredstvom. I jesi vidio što? Vidio si. Maraka ne koštao nešto. Došlo 30. Neki je podnijeć namjerno, imam papire, sve uredno, sve pa da vidimo ko će plati. 100 maraka, znači da sam platio 50, nije ništa puno. Nema smisla. Stojite još jednom, naučite šta će raditi u pičku svoje mate, radiš taj posao. Radiš taj posao, primaš plato, vamo jebeš. Čovjeka, je li tako? Ajde. Jesi mi je moj zauzbi. Ovaj mu malo naranjeni. Pa ga probava. Emil probava. Trebalo bi ufat Darku. Ajmo faćat Boga prvo dok je normalan. Evo nije to. To poslu. Brisao! Pušte se neće raditi kad se treba nebude. Šta će tvoje? Matkume, matkume, pojete otak. Hoćeš? Aj brizo! Nisam te tako učio. Aj brizo! Gale, malo desno, gale. E to, hvala. Aj brizo! Brizo! Hvatamo. Hvataj ga! Hvataj! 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 Evo, ba Dexon! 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 Kako se veo? Da, nije. Nije Dexon. Nije. Dvije godine vidio zamežiti. O, sad je sudali! Sad je udjela Milana Halija! Sad, drogo, drogo! Ej, sad ga odbio. Ajde, sad hvala te. Ide, kaš se budio.